Dobro jutro, komšo. Dobro jutro. Dobro jutro. I na tebe, komšo. Što bi na mene? Pa srećna nova godina. Ne. Ja sam došao da raščistimo nekoj работа, a ne si čestitamo Novu godinu. Ne. Какви работа да разчистим? Какой? Pa za Bobčeta našega? Što si mu ti kupio za Novu godinu? Te ga plače kude mene. Па жижелица и балончиња, бе, комшо. Да му купу петарде, очи да изтера, не? Bre, pa on je kako šesti sprat. Cel noć pucasva petardi i ništa. Ču ja za tija na 600, komšo. I ne bile petarde, nego sačmarica. Kako? Pa te takoj, некој Дедо Мраз, преко джак, наместо да улегне у дневну доелку, натепаја се у спалну, под јорганку, де комшико. Де bre? Ти си ми сумнив на мене. Ти да не си бие Дедо Мраз? Ja? Да. Ajde be, komšo, ne me zeze. A be to je nekoj mlad pripravnik da dom razbija. Kude be, znam ja kako ide v tije rabote be. Od okolo si ide to be. Prvo na deca ke se dobližiš takoj, pa posle na majku pod kožu ke ulegneš i pod jorgan, ili ako, mislu, aj sad, slušaj ti ovako, daj sad ti ljadarku. Zašto? Pa kako zašto? Za Bobčeta našega? Da mu kupu nešto te ga rove kude mene? Ajde, daj da vidu. Pa ti nemaš i ljadarku, be. Kajem da vidu koliko imaš? Ajde, koliko imaš, nema veze, resto ti me dužiš, može takoj. Komšo, сега sretna Nova godina. Ajde, čao.